Comet. Oh, shit. Sure. Kole, mislim na bolje drugi nego ti. Kako se čuo, je 3B? Znaš, ovo me boli kurac od toga. Znači, bukvalno, meni si cimno. Dobro, ja ću sad ban, ja znam, popušta. Treba vas igrati. Ne znam kako si igra, da. Baš mid, ali? Dobro se vrema. Kliko je... Zdjeli došao mid. Polovica, ja dobijem nogu svoju. Pa baš dobro, vrema. Ja još kako se kreće smuja z jubu, brad. Još jedan mid. Daleko dole, možda jedan ušao tamo, KB. A, ne, držim ja. Idi dalje. Dolazi mid kod tebe. Igraš hatch od tuga, ovi su izvukli, brad. To je samo jedan mid. A verovatno će kod mene. Da vrate. Ne? Dva je zašla, bjeda. Da. Oa! Microphone activated. Oh, so. Level to planta, level to planta. Otvaramo 2 mid, 2 B i 1 A, brat. Zašto? Se ne bunimo. Koliko hoću ja dip mid? Reci koji nož ima, jebem ga usta, debelo. Ovamo levo. Ovo je KB možda, pazite na popsnik. Okej. Jedan ispred mida, kada hoće da širam mid sad, lejte. Dobro. Mogu ti dan flash? Ja ne znaš da se smoke. Velim, brate, ako čujem flash samo ću bacim mid u njih. Kačem ja. Ovo je ili kontra B. Kače ispred A, jedan lejte, brate. Izašao mid. Kao što? Pa, važi, brate. Dvojica, prdo sam. Pa ćeš jedan. Još dva. Tri mid, e, ljudi, tri mid. Smokovali mene vama, mogu vama. Još jedan KB i jedan donut. Ispred smoka donut. Ja sam iza smoka. Mikrofon activated. Tu je jedan ispred tebe, Milane, sigurno i dalje. Hvala Bogu. Možda tebi leđu. Jedan kjer kjer. Mikrofon activated. Bravo. E, smođa. Meni pada i PPS na ovoj mapi, bre. Ete pušku neko. Da. Kaoš. Ja pušku jel... Mikrofon muted activated. Daješ Marku da dam ja, brzo. Ete pušku neko. Kupi vre MP9. O, nas. Dajem Remi, brate, Maru i Klemente, da. Nem smoke, ne dođe neko K. A, lagi prosto. A imam flash da ti lag gora hođiš. Aj, možeš. Gde mi imaš još dva? Bum. Jesam, jadno. Izašao A. Delik ću ti, brate. Ne može planta. Ja idem velika leđa. Ide ti leđa, ušao u temple. Odližim ja to. Ušta? Temple ide ka CT spawnu. Gledam ja to. Mislim da ga je dobio Rema, iskri. Pa, jesam, ima 2 HP-a bukvalo. Vrete se. Ovi opet kupili da zate. Neko MP9. Može. Da, opet su kupili. Da li su plant, ali kuki plant. Sad ću vam mali, vrete. Da, mi smo ovdje. Dali su flash, bel sam. Pazi ka... Možda
Ima dosta spv. A, što smo kopili. Izašli ja. Izašli ja. Dobar sam, plan to će doćeri. A, jedan. Mogu ja flash da dam u sajt? Ne treba, ne treba. Nema više. Sad će došli, sad će došli. Izašli jedan. Iza su, iza demere tamo, iza visoke. Ne može plenta, da, ne može plenta. Je bomba tamo kod vas ili? Ne znam se. Ne znam. Ja sam došao isto, bre. Imaju lurkera negde, pazite. Donat ili CT spawn. Ja gledam CT. Pao jedan B, brad. Microphone activated. Jedan je blizu temple prošao. Ne vidim lurk donat. Šan Kevin ovdje. Ušao je tamo, brad. Vratit će i ovi, brad. Pa, jedan ovde. Da. Okoli A, to je B ovde. Flash. Možda lurka, ja ne vidim. Hoćeš flash iza tebe tamo, pazi. Ja idem kroz ovo, brato. Čekaj nas, brate, barem. Imam smog za cave, brat. Tu je jedan u cave. Kod kut je, čini mi se. Daj smog. Ok. Možda se boostuje za smog. Boostova na kutiju, ja mislim. Microphone activated. Microphone activated. Microphone activated. Dobro, opet 3 na 2 imamo, brate, samo nas sačekaj svakako, brate. Ful, ja sam resetovan, ja moram odmah. Lock and load. Kad dođe kjer samo? Roger that. Laying down smoke. Throwing smoke. Ovdje ti doći, ali. Nisam čuo med, brate, nešto. Jedan A. Imam desert samo. Mislim da napreduje. Izašao. Pa, sajt. Još. Još dva. Ajde, piku tu. Raširio skroz ka temple-u tamo, onaj čaš. Pa, ne. U midu. Iza smoke-u. Imam flash rema, ako ođeš. Paci. Ustao sam čovjek. Svijet je desno, ću. A, jedan. Pa, temple. Mislim da je temple lik, posljednji. Ide CT. Da, da, da. Ubio mene u midu. Da, da, da. Evo ga, dugo, dajem flash. Skontali su da je lik koji igra preput mapu čuvaj. Evo ti Milan. Mogu ja drop da bacim. Da ćeš. Ti da igraš kalaš. E, igra. Da si igra još po stole, pa verovatno brat. Ima gap, brati, čuj. Hvala. Da. Opet vamo jedan. Idem ka Milanu ja, 10 heltas. Ej. A što ne postoješ na ova, bro? Nikova mid. Kada je Kevo lik? Šedan ispred B. Ovo, Kevo je već, da. Ovdje je kod njih. Ajde, ajde. Nije raširio Kevo. Ajde, pušemo zajedno Kevo. Nemo farming iskreno, ja imam banana već, ja mislim, baš lo moje. Doći okolo, nisam mogao dan da vidi. Sam mid vidio ništa. Ja rekao, nemamo timing. Bamba je tamo. Pao, još jedan banana. Flashbang. Gde flash? Da, o, ej, gde flash sad? Palim to. E, ide flash, levo gore iza vas. Pao. Bravo, pala bomba. Može cave sad da bude. Dođi Milan, ne širit ću za tebe. Ja, gusaj. Šta je Kev? Ovo, dobro. Ovo. Može drop? Mogu ja da bacim. Mogu ja da bacim. Dajem ja. Baci ti ona, tvoja smokoja, vrat. Ide malo bez. Nije istračao ni. Priča ovdje, ovdje. Ma, ima. Rotira mi ja. Kao ću mi paš iza. Ovdje riću vam B. Da sam mi jedan ubio. Ustovali ste preko smoka, ja mislim. Znaš. Izašli ja. Pa mid. A, još jedan. To je taj, šem. Al ga sečemo. Microphone muted. Minimum 40 kg evra, brate, šta da ti kažem, maki, brate, šta da ti kažem. Microphone activated.
prvo što više, ali će da brane se dobro. Laying down smoke. Ide malo. Da li su flašne? Evo sam. Ide flašne, ja živi, ugasili se. Ne, ne, to je moj smoke, nešto ima. Loše tripove, brate. Bravo. Bravo. Još jedan duže AWP. Otišao flash za dugo. Bum. Ne sam ubio? Ne. Zapavio sam za dugo. Još jedan ispred, da. Evo ja full banano sam. Kada vraća, brate? Prvo sam našto da vraća. Jer ćemo dvojica banan ti se. Ako te ubiju, brate. I B, brate. Ne, ne, čisto B, ubio sam dvojicu, brate. AWP sumira mid, AWP sumira mid desno. Da plaši, jer nešto nisam pravo. Mikrofon, mikrofon aktivated. Ali nema. Ej, to ću za tebe. Bez klonu sam ja. Hoće duđe mid. Čeka, našam mid. Skopuje to li? Skopuje, ima vam V, hoće pikuje donut. Dvojica, obojica ovde. Mogu kad CTO. Ja gledam kad CTO, a mogu CTO. Posljednji isto ovde, AWP. To sam ja. E, ovo je bio AWP. 84-3. Čime se li bavi da krenem ja? Ne znam, brat. Uuu, hvala. Daću van. Nema ništa. Imam flash do toga pođeš. Daj. Odišao. Bum. Nema ništa za sad, KB. Okej. Može u svu rampiju. Ne, ne, vidite, vidite. A, jedan late iz smoka. Pazi, može mi... Taj spawn je izašao, ka banani. Mislim da mu je dao flash, da. Eee, stisao sam i rolu slučajno, izvini. Pao je. Šta radi, jeli? Ja mislim da si ga čuo, da? Bra. Ajmo, ajmo, fokus. Mikrofon aktivated. Bra, ko se toči? Kako si uputio? Hvala, brad. Ko si ti? Kako si dobar, sad ti imam 100.000 euro. Ja bih bio dobar s fokuskim ovom. Mikrofon aktivated. Neću mi opet flasha nema, evo čak je snajper, neću. Dobro. Možda boosta? Pikuje me duže lik. Pada jaka Milan. I onda ti dan smoke. Da ću ja pak i tvoj svoj. Da, izlučit ću. Loš, shock bomba. Ajde trči nazad. Nije dobar. Hoćeš da se boostova, ne? Pa, ajde idi gore ako hoćeš, ajde. Daću ti smoke igraću dana. U kevu je već. Mikrofon aktivated. Side B, jedan. Pao je. Može banana da bude jedan sad. Ulaze. Ne. B, jel? Ne, ulaze. Mikrofon aktivated. Može B, idi. Palio se. Ulaze B. Pao se. Ide flash jedan gore, lava. Bravo. Nice. Mikrofon aktivated. Ne, ja se kurčalo sad na B, ajde. Pa što dođe još jedan do... Mikrofon aktivated. Brate, Stefano neki me zapalatio i piše mi stavno Eli smećar, Eli pacovčina. Ja ću dati mali mid, idem ka Milano. Daj ti smoke pa stavno, znaš? Ajde. Daj ti pokažem. Izvoci, pusti to, dođi. Da sam smoke pa. Daj mi pustu vam. Ejtova će se tebi sajt. Kako može... Dobro. Pa ćeš da rateram šta? Možda izađe, ne, nego tamo možda izađe iz cave-a i da ih jebe. E, to sam, imate kontrolu mid, vrate, dođe jedan ovdje, imate kontrolu. Ovdje je dosta bebuš. Evo ga u cave-u lik. Dobio si ga malo. Ulaza, a? Da, već ću na sajtu, možda. Dao sam flash u sajtu. Prišao smoke. Reloada mi za kutije. Šire B. Ulaze B.
Microphone muted. Za 37, za 37, a. Microphone activated. Patrzcie mnie realność. Daj. Przetarguję atakować. Microphone muted. Polimo ulażną, bret, daj. Kosty, mało, twój kalasz od trzeciej rundy, bret. Microphone activated. Mały kalasz. Co się mi dodał? Co się mi dropnął? A, a ja jako zbyt skina, znasz, nie pomoda. Da. Laying down smoke. Incendiary out. Grenade out. Throwing grenade. Smoke. Kill. Grenade out. Odszedł jsem tam. C4 jste viděli, jak je volil. Da, kill. To je smooth, že jim za vedec. Ovdje dost tebe ima, ljudi. Dobro, kde jsem ta mid, jedan, ali je iz ruka. Blizu. E, pušem, brate, lik jedan mid. Banana. Smoke, brat. Napada vas levo, brat, slik. Kuti blizu levo, ja. Microphone muted. Jedna ga smuđi, već suzica krenula. Smuđa, brate. Ali na sve je spreman. Microphone activated. Može drop? Da. I onda ako ideš duvo da pikuš da znaš da imaš prednost. Prednost? Da, ima prednost. Daćeš mi flash na osranju vama, lave. Samo sad čekat ću da pane smoke, bro. Aj, daj. Ovdje što? Znaju da smo dva, ušli su. Šta je bosno ova? Može, dobro, peo sam. Gdje je flash levo, Rema? Peo sam. Peo sam. Oh, jedan. I još jedan levo. Mislim da je u sajtu. Pao. Da, sajt je. Da sam pao. Pao. Levo, Rema, kamo gdje sam pojedu? Nemam def. Def. Ima Rema def. Defoj! Držiš. AWP, Rema, Lego. Tu, kako se zove tu desnu dvojicu gdje? Ovdje? Da. No, nemam pojma, brate, ovdje CT ga zove. Milan zove CT. Daj mi drop. Daj mi drop. Centrifuga on pranje s ispiranjem, brate, nije spremno smuđa za ovaj Ancient. A još dve. Hvala si da te ne odlava. Ja brzo kaljem. Dobijem nogu! Prošao. Mid jedan gori malo. Odšao pa je za rampu. Pa mid jedan. Bravo. Pazi, može carry da bude. A da. Dole u rampi. Dao sam flash rampa. Jedan iza kutije, dvojica. Da. Banana. O, B, kako? Okej. Rampu idu. Mikrofon aktivated. Da. Jedan je mid. Cepa. Aaa, leđa. Pušajte leđa, jedan. Stave nešto. Ovo je čekao ovo drugo sada, ovo je rike. Ili će zajedno da idu. Si bombu to.
Microphone activated. Muted. Klip na kanal. Pa bit će vjerovatno. Microphone activated. Defusing. Anti. Ja malo više meta kod uvijek. Microphone muted. Microphone activated. Možemo, brate, dvojica se zatrče u cave. Smokovat ću vam, brate, desnu stranu. I daću vam flasheva, dvojica da idu u kontakta sa bombom. Lol, nisam kupio smoke. Ovdje desno, jel? A, da, nisam smokio ko. Ide vas dvojica, ja ću priđem rampu, bro. Nemam smokeova i flasheva, znači, sam laki. Slučajno sam kupio. Čuo sam ga tu. Jedan vam je desno. Nemoj još da plantaš, sačekaj malo, sačekaj malo. Desno, na sajtu i... Uzet ću ovo, planti. Eta, ali... Trlo ovo se, pa. Tiše. Rotiraju vam svi. Ja sam Leđa, ako možete živite. Pošli mi ovaj kurac vama, kako se zove. Živite samo. Puno sam dolje, ne vidim. Evo, brate, znači rotiraju svi kao ludaci odmah, brad. Hoće da vam smokujem mid gore i da širite, mada... Ajde, sačekajte, nemoj odmah da širite, smokujit ću mid, brate. Da, možda će negdove da vam daju u mid. Samo stanite levo i držat ću vam flashove, brate, posle tih negdova da izađete mid. Idi s njima, Milane. Gde? Tu. Evo vam flashove. Pazite, možda vas spoje sa Heavena. Heaven, ovaj donut. Pa. Da ću smoke ovdje. Pa, mid. Mid, ajma. Još jedan A. Ja mislim da... Jedan A, jedan spot. Ajma, ajde B. Ajde dođite B svi. Ja vam C, idemo L i ja. Može rampa da bude. Gledam push rampu ja, još 5 sekundi. Trči tamo. Doći ti tempo lik 100%, vrat, sad ćete ga hoćeš. Ja ga izvešću s tempo. Hvala. Ok, I'm setting it down here. Pazi blizu desnom, je. Ja. Šan. Tempo, izvešću s tempo, vrati ću nazad. Iz donata, izvinjam se. Idemo flash. Donata, da. Oko 50 ima, možda manje. Nice, guys. Su bili full, a? Da. Paži, ko se toči? Let's move! Yes! Microphone activated. Kako si bolje smuđe, ko se to? Kaži, vrat. Dajem... Hrvaši. Flashbang out! Ništa nije jasno da smuje. Da, nema ništa za sad. Palim tu u desno. Idi pesti rampu. Sam spreman da uđem. Da li smok? Mislim da očekuju da budemo ovdje, ali možemo ako će da krenemo. Da smokujemo levo desno. Molotov ja! Sveđa smokuješ. Flashbang! Smokovat ću desno onda kad izlazi ti iz cave-a. Moću ću smok. Evo, flash za side. Moću ću flash za side. Još jedan cave dobio 50. Možda još jedan, možda čak dvojice, znate? Mislim da je jedan skrati. Smoku. Cave dao malo. CT je. Pa CT. Minimalno pomožiš. Leđa vam je neko, sto boss. Microphone activated. Bilo ovdje. Obojica ovdje, ja mislim. Ej, je. Obojica, cave i CT, beži na... A ne, ne leći što će. Microphone muted. Dođi da širi desno CT po voku. Samo prođi. Dobro.
Microphone activated. Gdje flash tu levo? Bolje mi je on igrate zajedno negdje, brate, imaš 2 HP-a. Gledam ti levo. Microphone muted. Možda moj kontrol pikaš. Možda ne zvučiš iskreno. Malo bi sam bolje do ovoga, brate. Bravo. Microphone muted. Likovi su usrali kao kjerovi. Ajde im rašujemo A-side, brate. Nek ide neko samo nek baca po B tamo neke bombice. Daću ja smoke mid i idem s vama. Pokvali su mid. Pokvali su A, ali vaše. Palim CT. Koliko imamo desno? Desno li? Uđe. Evo taj. Što smo ovo sranje? Još jedan brate u donut. Donut levo brate. Lećete spawni mid. Lećete spawni mid. Microphone muted. Donut, a? Čekaj, ja sam CT. Imam Milan smoke. Zoomirati iz donuta augom. Čekaj. Ne, aug. Ja sam javio... Microphone muted. Microphone activated. Možda smoke više da plantaš mi ovdje. Evo ga leđa nas. Leđa. Pisajte. Enti, enti, niste trebali da se javljate preko krova, brate, da rašemo ova. Krenuo sam, mada dobro, možda i čuo s moja koleba. Zala tebi. Evo da, daj pošto. Ko, ja? Da, da. Daj mu, auz. Može i meni jedna. A ne, ja ne, ne, složi oči. Da, ti rema je. Ne, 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 igram, imam gali, gledam, gledam. Da. Koliko će mi? Ajde. Daj neki light flash, sačekaj, sačekaj. Ajde, daj sam. Da sam flash, Eli. Još jedan, pušaj mid. U smoku je Tom, kod one kutije. Smo igra... Smo igra donut, možemo da uđemo ka... I u smoku, Mare. Tu desno. Pa, ne znam te. Još jedan, da, da. Pa, to je taj, pa. Dođite u A. Dolazim, dolazim. Ja sam na... Igra headshot, brate. Igra headshot, ne vidim mu, ne vidim mu, brate. Može na belik. U headshotu, na sajtu. Iza kutije. Da, čeka... Čekaj Milana, brate, malo. Ali ubil... Pa da, čekaj... To je lik sad? Ne, to je drugi. Da, oba, oba, oba su trče B. Oba su ti KB, sigurno. Vidio sam dvoj. Microphone muted. Microphone activated. Ako je jednom u životu. Microphone muted. Microphone activated. Pisao sam G9B. Nabije mi tremu, brat, iskreno. Bez vezi. Ja, ja malo da pritiskam, brat. Microphone muted. Šta mislite, koja je verovatnoća da se vrate, brate, sa 15-4 na 15-15? Možete, brate, ako hoćete da ih spojite sa heaven na mid. Od desno idete. Da, da. Da, da. Može, Kosta, možda spokojiš da trku taj gap tu? A, brate... Kako? A, koji gap? Ovo je levo. To. Bravo. E, mislim da li spušao rampu. Pazi. Pazi, jedan, bravo. Još jedan, kad dugo? Imam smoke, ja vama. Da si mu glavu. E, a jedan još rotira. Microphone muted. Eto, što ma, iskreno, stop. Ali će u A, brate, ne, pomera se. Dođi mi na prvom, dođi. Stop. Ovdje voksa. Rotira lik. Pačka ovdje malo. AWP na B. Aj sad. Fake, mislim da fake ali. Nije.
Ten pojku koni. Može neko da da smoke mid. 16-6 easy. Vidjet ćemo. 11% šanci. Ja ćemo, mislim da još 3-4 runde i vraćamo. Ok, ovo smog. Kliko ja. Da bi ja smog desno. Pa, pa. Ajde, idemo. Okolo. Ajme, boost na kutiju to. Boost možda na kutiju? Da. Mikrofon aktivated. Da, da, da. Evo, Milane, belji si. To. Pušaj, pušaj. Bravo. Možda da liš. Izašto, 2 na B, 2 na A, sorry. Mikrofon aktivated. Može cave da bude. Ima gaps. Kako su dobar, brat. Tetelik. Jedan. AWP ima ti gap ako širiš desno. Ne znam šta gledam, bato. Gledam sebi ovdje. Dva. Mikrofon aktivated. Tri se jeli ako hoćeš. Tri si iza kutije. Pa, jedan. Mikrofon muted. Kako je ubio lika, alo? Proti bota se ostali. Fearless.